takmičarka pod rednim brojem 1 je Mijemana Mambaša, rođena 1994. godine. Mijemana je učenica, a njen hobi su čitanje i pisanje, slobodno vreme provodi uglavnom sa prijateljima. Motiv za takmičenje je svakako želja da iskaže svoj stav pred ljudima koji mogu da utiču na promjene i kojima će možda baš njena beseda pokazati šta muči današnju omladinu. Također joj se sviđa ideja ovog takmičenja jer kroz besedništvu u čast doktora Zorana Đinđića i nove mlade generacije dobijaju priliku da budu deo nečega što je on započeo. Naziv njene besede je Budimo drugačiji po cenu nepopularnosti. Moja Srbija, zemlja u kojoj već dugo stvari nisu onakve kakve bih volela da budu. Svaki dan sam starija i svesnija ove situacije oko sebe. Znam da moji roditelji u mojim godinama nisu razmišljali o ovome o čemu ja sad razmišljam. Jer tada su bila druga vremena. Otpuštanje radnika, stečaj firmi, rast cena, nesigurna budućnost. Sve su to bile nepoznanice za njih. A sve je to, nažalost, stvarnost današnje omladine. Dosta nam je priča o tome kako treba nešto menjati, a svi se promena ili boje ili ih ne žele iskreno i suštinski. Reforma. Reforma, prazna reč ukoliko iza njene stoji jasna ideja o tome šta i kako treba reformisati. Nije vazduh to što nas održava živim, jer disati ne znači živeti, već bitisati. Snaga volje i nada u bolju budućnost naš su jedini i neosporan izvor i pokretač. To je ono što nam daje krila, a samo oni koji se ne boja leteti mogu ostvariti svoje ciljeve, mogu pobediti. Dostojevski je jednom rekao, oni koji znaju da govore, govore kratko. Ako sudimo po tome, malo ko u Srbiji ume da govori, jer kod nas je presipanje šupljeg u prazno svakodnevica, takmičarska disciplina, proglasimo najciničniju ličnost godine, decenije, veka, konkurencija je žestoka. I kad već citiram Dostojevskog, zašto da ne spomenem sjajnu rečenicu čoveka u čiju čast danas besedimo? Reforme nikad nisu bile popularne ako treba da budu uspešne, jer uvek mnogo koštaju. Da biste bili popularni, morate da preuzmete rizik nepopularnosti. U toj rečenici leže uzrok ovog klonuća Srbije. Nemo posmatranje, dizanje ruku od svega što je drugačije, okretanje glave od svega što je novo i nepoznato. Sami smo krivi za ovo rasulo, jer smo dozvolili da strah ovlada nama. I zatvorili um za nove ideje, ostali gluvi za one koji imaju nešto pametno da kažu. Teško je breme nama koji tek dolazimo, da to promenimo. Hajde da ne budemo posmatrači, učinimo već danas nešto. Ja sam počela ovom besedom. To se možda čini mali, ali svačije malo može jednog dana dati mnogo. Slobodno vreme koristi za sport i učenje jezika, a Miloš je učenik i kaže da mu teško pada kada vidi šta se dešava oko njega. Prijavio se jer želi da ispuni jedno obećanje. Naziv njegove besede je Jedna beleška o nama. December 2011. godine. 13 sati 40 minuta. Srbija, Beograd, Zvezdara, Batutova ulica broj 21. Verujem da vam ništa ne znači. Šesti sprat, prozor sa desne strane, otvoren. Na njemu otac, majka, sin, jedna odluka koja nas je sve zgranula. Da li sad znate o čemu govorim? Kako je prošlo kroz ekskluzivno sirepe medije, tako i kroz naše male živote. U trenutku bučno, zatim tiho, tiše, gotovo nečujno. Kao da se nikada nije ni desilo. Kao da tri života ne predstavljaju ništa.
pa ništa više od jedne vesti između dva bloka reklama. Smrt im je jedino ostala, kada nas svojim životom nisu naterali da se zapitamo i osvrnemo oko sebe. Životom, daleko od svoje kuće i komšija kojih se sa prezirom sećaju jer su izdajnici. Izdajnici jer nisu palili i ubijali. Životom u nečijem, ili bolje reći ničijem stanu od 16 kvadrata iz kog su hteli da ih istere. Životom bez posla. Životom bez nade. Životom sa malim, praznim frižiderom i dugom velikim od 500.000 dinara. Životom u državi u kojoj ih nisu smatrali svojima, a koje su ostavili najbolje godine, pa i sam život. Životom kojim nije pružio ništa više od patnje i suza. Ali smrt nas je naterala da čujemo tužne biografije, da vidimo portrete crne, portrete sa kosim linijama koji su po nekom čudnom zakonu sudbine uvek okrenute ka dole, strmoglavo. Portrete sastavljene od senki jedne porodice, bez osmeha, bez pokreta, bez boja, bez života. Ali portrete sa jasno vidljivim potpisom stvaraoca. Tu mogu da se uoče dva slova. Krupna, ali povijena. Kao da se stide. Kao da ih je sramota. Kao da se smanjuju dok ih čitam. Kao da hoće da budu nešto drugo. Kao da opet hoće krivicu da svale na nekog drugog. Dva slova. M i I. Mi. Mi prvosnažni. Mi važni. Mi bezdušni. Mi sujetni. Mi sebični. Mi gordi. Mi dovoljni sami sebi. A zatim ni uplašeni, ni skriveni, ni tužni, mi odjednom saosećeni, mi odjednom zabrinuti, mi odjednom probuđeni, mi odjednom shvatili da smo krivi, odjednom osetili da smo odgovorni, mi odjednom počeli da prihvatamo realnost, da mislimo o drugima, da volimo, da budemo zadovoljni malim stvarima, da živimo, da jednostavno budemo ljudi. Odjednom, jednom, samo jednom i više ne. 7. decembar, 8. decembar, 9. decembar, 10. decembar, januar, februar 1., februar 2., februar 3., februar 4. Danas se ne sećamo ni oficira, ni majke, ni deteta. Ni da smo odjednom shvatili da treba da budemo ljudi, ni da smo odjednom to zaboravili. Nećemo se sećati ni da smo ovo napisali, ni da smo ovo saslušali, ni da smo se možda pronašli u ovome, ni da smo pomislili kako je suviše patetično ili pak surovo istinito. Ništa od toga. Jedno je sigurno. Samo ćemo krenuti glavu i poći dalje za životom, jer drugačije ili ne znamo ili ne želimo. Hvala. Zamislite
se da se prišunjam iza leđa jednom prosječnom stanovniku Srbije. Nečujno stanem iza njega i slušam šta razgovara. Kaže on, u ovoj državi se sve raspada, Srbija staje, propada. I šta sad oni očekuju? Da ću stvarno da izađem na izbore. Pobolje da sedim kod kuće, gledam fudbal i vičem na televizor. Možda će naši bolje igrati. A na tim izborima nema veze ko će pobediti, a ko će izgubiti. Svakako smo propali. Uništili su tolike generacije, svi smo bez posla, bez para, a bez ičega. Potištenim glasom komšija mu odgovara. Prijatelju, ne znam šta da ti kažem. Pita me ćerka koji fakultet da upiše. Rekao sam joj, samo neka ide dalje iz Srbije. Idi napolje, živi bolje, to ti je pametnije. Pazi kad ti kažem, ja sam mudar, proživeo sam ceo život ovde i veruj mi, ništa ne valja. Neće se to ni u tvoje vreme ni promeniti, ni reformisati. Bolje beži, dok još možeš. Kada čujem ovakve razgovore, s pravom vas upitam, smemo li da dozvolimo sebi nezainteresovanost za sopstvenu državu, za svoju budućnost? Šta nas sprečava da budemo budućnosti koje je postavio dr. Zoran Đinđić? Odgovor je mi sami. Druge države vole samo sebe, pišu svoju istoriju, pričaju kako su najbolji. Pa hajde i mi da volimo sebe. Hajde da volimo Srbiju. Da je ne uništavamo, da ne krademo, ne prikrivamo, ne napadamo. Da razvijemo svest da samo od nas zavisi kakva će nam država biti. S tim su nam poznate premijerove istine. Ljudi. Ljudi su najveći potencijal jedne države. I zato nema stajanja. Čeka nas još mnogo napornog rada dok ne dođemo do njegovog uvažavanja. Treba da počnemo da mislimo kao pobednici, a ne da tražimo izgovor za poraz pre nego što utakmica počne. Mene boli kada vidim koliko je mladih koji su nezainteresovani za svoju budućnost. Boli me kad vidim koliko je mladih kojima je tako lako da se ujedine protiv nekog, bilo koga, a koliko im je teško da budu ujedinjeni za nas, za Srbiju. Oni odlaze, tražeći sreću u drugim državama, umjesto da je grade u svojoj domovini. Ja nisam ovde da vam pričam o 90-im, ni o ratovima, korupciji, inflaciji, propaloj vladi i nezadovoljstvu. Vi to znate. Ne, ja nisam zato ovde. Ja sam ovde da vam pričam o budućnosti, o reformama koje ćemo sprovesti, o jednoj boljoj Srbiji, gde smo svi srećni, obrazovaniji, moralniji. Ovde sam da budem predstavnik moje generacije, mladih u koje se uzdate i da vam kažem da nas ima dovoljno. Ima nas dovoljno spremnih, punih nade, volje i optimizma da sprovedemo reforme, da pobedi bolji život, da pobedi rad, poštenje. Da gurnemo u stranu sve cinike. Ako već ne mogu da nas prate, neka mudruju u nekom svom zapečku i neka nam ne smetaju. Ima nas dovoljno da sledimo premijerovu viziju, jer život ne može da čeka. Mi, mladi u koje se uzdate, ćemo sprovesti reforme i nećemo dozvoliti da Srbija stane. Takmičarka pod rednim brojem 4 je Tanja Gomić, rođena 1992. godine. Tanja je studentkinja filozofije, bavi se retorikom i trenira mačevanje. Prijavila se na ovo takmičenje jer smatra da ovo može biti jedno lepo i poučno iskustvo. Za nju je dr. Zoran Đinđić bio veliki čovek i častio je da bude deo ove organizacije. Naziv njene besede je Lavo Mastilo. Jedan Zoranov profesor je govorio, istinu o nama ne govore filozofija i filozofi, već narodne pesme i vicevi o nama. A u to vreme se još prepričavao jedan stari vic. Pre hapšenja i slanja u Sibir, Hans DDR Nemac je rekao prijatelju da će mu pisati čim bude mogao iz logora. Ali pošto stražari cenzurišu pisma, on će pisati ili plavim ili crvenim mastilom. Ako pismo bude pisano plavim mastilom, onda je sve istina kao što piše. A ako bude pisano crvenim, onda je sve suprotno od onoga što piše. I evo pismo od Hansa posle godinu dana pisano je plavim mastilom. Piše, ovdje nije tako loše.
Imamo radno vreme, toplo nam je, hrane nas. Čitamo zapadnu štampu, čak gostuju pozorišta. Jedina stvar koja ovde ne može da se nabavi je crveno mastilo. Poruka univerzalnija. Nije u pitanju crveno mastilo. U pitanju činjenica da postoje oni koji uvek hoće da ga sakriju od nas. Da mi zaboravimo da ono postoji. Da zaboravimo da smo zaboravili. Zašto? Zašto u našem slučaju? Zato da se ne bi saznala istina. Da je Srbija zemlja čuda i stalnog vanrednog stanja. Što je još Zoran govorio. Stanja koje udržavaju oni kojima je to u interesu. Oni kod građana Srbije hoće da naprave mirnu i bezvolnu stoku i da im izbiju svaki pomisao uspešne reformacije u društvu. Oni koji hoće da budu staratelji koji će reći detetu koje napusti šetalicu i krene da šeta i padne. Vidiš, rekao sam ti, pašćeš, zato i ne pokušavaj više. A za uzvrat nam se nude mitovi i neguju predrasude o našoj istorijskoj veličini i vrednosti. Serviraju nam se pitanja poput pitanja Kosova i zastrašivanja razne vrste. U stare šeme se unose novi stari sadržaji. I svi su zadovoljni. Tvorci mitova svojim storytellingom, pričam ti priču, su još bogatiji. Zavarani slušaoci su dobili satisfakciju. A put i dalje direktno vodi još veću duhovnu bedu i siromaštvo građana Srbije. I to će biti tako dok se ne razotkrije ova smrdljiva dama u raspadanju od 1500 hiruških estetskih intervencija koje se više od smrada ne može ni prići. Dok se ne uputi na izdržavanje kazne na koju je davno istorijski osuđena. Tek tada će početi doba reformi. A one u Srbiji mogu pobediti. Jedino ako javno mnjenje izađe iz stanja maloletstva, da građani počnu misliti svojom glavom, da žele da prestanu da budu samo daleki rođaci svoje evropske familije, da svoje svakodnevne postupke ravnaju u razgovoru sa Descartesom, Kantom, Foucaultom, Habermasom, listi nema kraja. A reformi u Srbiji mogu uspeti. I uspeće. Treba ih početi sa decom. Naučiti ih principu. Trudi se da obavezno budeš bolji od drugoga. Ne mnogo, ali uočljivo. Već ih učiti principu. Budi najbolji što možeš da budeš. A isprazna mudrovanja i cinike podsjetiti da Isus nije razapet na Hristu zato što se proglasio judejskim carem. Nego zato što je isterao trgovci iz hrama. Za reforme imamo i nade i volje, a i plavog mastila imamo. Možemo i hoćemo bolje. Ne, još bolje. Takmičar pod rednim brojem 5 je Veljko Martinović, rođen 1993. godine. Veljko je učenik, a na takmičenje se prijavio jer želi da iskaže svoje govoreničke sposobnosti i stekne iskustvo za buduće izazove. Naziv njegove besede je Krenimo u akciju sada. Srbija pred sobom ima težak zadatak. Sa druge strane i ispit za ceo narod. Kako ćemo ga položiti zavisi samo od nas. Ako mu se maksimalno posvetimo, kako naš narod i tekako ume, uspećemo da ga prevaziđemo sa manje muke nego što se očekuje. Da bi do toga došlo, naravno, treba da se usaglasimo da postoji snaga i volja, koja nam nikada ni nedostajala. Kada se složimo oko toga, uradili smo pola zadatka. Jer Srbija kada se složi, svaka reforma je sitna. Sledeći korak u ovoj velikoj borbi za Srbiju je svakako izbor pravog tima, koji će se ne zbog lične koristi i profita, već zbog opšteg dobra, zalagati da se reforma detaljno sprovede u svakoj sferi društva. A kako ćemo prepoznati ljude koji će stati na liderske pozicije i časno i pošteno se zalagati za suštinske promjene u državi? Pa, dragi moji,
tako što neće primati nikakve novčane nadoknade za vreme obavljanja posla, već samo po uspešno završenoj reformi za granu za koju je bio zadužen. Sada se verovatno pitate, pa dobro, ko će pristati da obavlja posao za koji možda neće biti plaćen? Pola mlade Srbije. Pola mlade Srbije koja čeka svoju priliku. Pola mlade Srbije koja je nezaposlena, radi za džabe ili još gore, čeka poziv u inostranstvo. Pola mlade Srbije koju ćemo izgubiti, ako se ne opametimo ne sutra, nego već danas. Oni su ti koji čekaju svoju priliku da se dokažu i stiču iskustvo na funkcijama za koje se izdvajaju basnoslovne sume novca. Oni su ti koji će dokazati da čist obraz i poštenje nisu misao na imenicu u našem društvu. Naravno, ne treba pustiti samo njih da obavljaju svoj posao, a mi da se vratimo starim navikama, već da im pružimo maksimalnu podršku. Tek kad svako od nas očisti ispred svoje kuće, ulica će biti čista. Tada više neće biti besplatnog zdravstva sa skupim lečenjem, javnih državnih tajni, tajnih javnih nabavki i na kraju krajeve države koja se graniči sa samom sobom. Dakle, najbitnije za početak da se složimo i da prestanemo da se podsmevamo i podmećemo nogu jedni drugim u istoj kući. Da pakosno čekamo tuđu grešku kako bi ga sutra ismeli u novinama i time sebi produžili mandat. Hajde da se ujedinimo jednom za svagda i da pokažemo celoj Evropi, a i svetu, da nismo nacija za ponižavanje i brisanje sa mape Evrope. Hajde da zakopamo ratne sekire i prestanemo da čekamo da komšiji crkne krava. Hajde da budemo ljudi, jer samo tako ćemo izbeći neljude i licemere koji nam svakodnevno nude dobra rešenja, a u stvari stvaraju probleme i dugove. I tada sam siguran, a vi me ispravite ako grešim, moći ćemo jasno i glasno da viknemo reforma je uspešno završena. Hvala. Kao narod skloni smo podela. Delimo se i češće i besmisleniji nego svi drugi. Spremni smo da mrazimo ostale samo zato što su drugačiji. Tvrdimo da su različitost i jedinstvenost suština naše ličnosti, a potom se sa lakoćom utapamo u masu. Melanholija zauzima primat na svim drugim osjećanjima, a samo dobre ideje mogu da otklone melanholiju. Svi se trude da problem ubiju umjesto da ga reše. Apoteka i kladionica ima sve više, što govori o stanju jednog naroda mnogo bolje nego 10 statistika i istraživanja. Pred izbore slušamo priče kako će radnih mjesta biti dovoljno da i radnici iz okolnih zemalja dolaze da rade u Srbiju. Plate će biti tolike da ćemo pare slati rodbini u inostranstvo. Rečnim koritima teći će mleko, gradski vodovod postaće gradski mlekovod, a umjesto snega zasuće na smed. Stari trikovi, prazne parole i jeftine demagogije. Srbija nije zemlja slavne prošlosti, a sumorne budućnosti. Naša budućnost je svetla. Na nama je da to dokažemo, a na vama da nam to omogućite. Ne smemo dozvoliti da se znanje i mudrost, što su naši najveći resursi, odlivaju iz Srbije. Niko nije očekivao da se promene dese preko noći. Za njih je potrebno vreme. Za ono što se ruši 10 godina, potrebno je bar 50 da se ponovo izgradi. Mnogo je lakše uništiti nego stvoriti. A to oni koji ruše i mrze dobro znaju. Njih moramo sprečiti da kroje sudbinu našeg naroda i države. Tokovi se ne mogu sprečiti, ali se mogu usmeriti. Kada naučimo da volimo svoje i cenimo tuđe, čast srpskog naroda biće vraćena, a savest čista. Sada dolazi naše vreme. Mi imamo obavezu da ostvarujući napredak pokažemo kako Zoranova žrtva nije bila uzalud. Ja verujem u sebe, verujem u vas, verujem da zajedno možemo mnogo.
I neka znaju oni koji Srbiju hoće da deli i zavade, koji među nama mržnju raspiruju, da ova zemlja natopljena krvlju naših predaka ne deli se lako. Naš put je sada strn i kada se sledeći put okliznemo, padaćemo dugo. Zato čujte Srbi, čuvajte se sebe. Čujte Srbi, verujte u sebe. I još nešto. Imam 18 godina i želim da radim i živim u ovoj državi. Zato znam da je neophodno da volje i nada pobede cinizam i pesimizam. Hvala. Zahvaljujem. Praktičar pod rednim brojem 7 je Vladimir Stojanović, rođen 1986. godine. Vladimir je diplomirani pravnik i kaže da je učestvovao na više takmičenja u besedništvu na Pravnom fakultetu, kao i na prvom takmičenju u besede Uzora na učast. Smatra da je u međuvremenu sazreo i kao ličnost i kao govornik i poželao je da večeras ponovo stane u publiku. Pripravnik je u sudu i svira bas gitaru, a naziv njegove besede je dok je čovjek živ, svemu može da se nada. Izvolite. Dok je čovjek živ, svemu može da se nada. To je pre 2000 godina rekao rimski filozof Seneka. I stvarno, ne kaže se džaba da nada umire poslednja, jer nada umire sa čovekom. Pre tačno 11 godina, posle decenije ratova, sankcija, restrikcija struje, vode, namirnica, restrikcija života, pobedili smo diktatora i započeli reforme. Prva demokratska vlada od 1929. godine je počela da sprovodi, da menja Srbiju nabolje. A to nije bio lak put, a ne? Mnogi su bili oni koji su te reforme kočili, koji su želeli da ih uspore, spreče, opovrgnu. Svi znamo kako se to završilo, ja vam večeras o tome neću pričati. Draga publiko, večeras ću vam reći o jednoj drugoj stvari. O jednom subjektivnom osjećaju koji se u to vreme objektivno osjećao. Tih sudbonosnih dana za Srbiju, ja i mnogi drugi, pretpostavljam, osjećali smo nadu da je konačno počelo da nam bude svima bolje. Jedan polet koji nam je dozvoljavao da mislimo da će sve da bude kako treba. Mi smo u 2012. sebe videli kako pijuckamo hladne koktele na vrelim plažama egzotičnih zemalja. I ne samo to. Osjećali smo se sposobnim za sve, da sve uradimo, da zbacimo stare okove i konačno uživamo u našoj slobodi. Ali na kraju ispostavilo se da su to samo bile puste nade. A nada je, kao što kažu, dobar doručak, ali loša večera. Posle pumučkog ubistva našeg premijera Đinđića, realnost nas je udarila u lice. Srbija se pokazao da ne samo da nije idealna država, nego da je i sam koncept države u ozbiljnom pitanju. Prema pravničkoj definiciji, država je zajednica ljudi koji na određenoj teritoriji ostvaruju monopol fizičke sile. U Srbiji, sem, jel da legitimne vlasti, postojale su i kriminalne grupe, navijačke ekipe i jedinice odmetnute, koje su isto sprovodile neku vrstu prinude. Na svu sreću, oni koji su posle premijera Đinđića uspeli da preuzmu kormilo, uspeli su da neke od njih privedu pravdi. Nažalost, to ih je koštalo vlasti i tad su reforme zaustavljene. Od tada je mnogo prošlo vode Dunavom i u Srbiji se što šta dogodilo. Nastala su tsunamija svetske krize. Mnoga su radna mesta izgubljena. Ljudi su nezadovoljni svim i svačim. I postoji mnogo razloga za sve to. A za jedan od njih i mi smo krivi. Mi smo mislili da ukoliko nam neko spolja da dobre zakone i institucije i da ćemo se mi sami s time promeniti i postati bolje i evropsko društvo. A nismo shvatali da promena mora da dođe iz nas samih, iz unutrašnjosti. Jer džaba je i pametno smišljeni zakoni, džaba je i dobre institucije ukoliko mi zakone ne poštujemo, a institucije zaobilazimo. Danas je vreme velikih odluka. Bolje živeti
100 godina kao milioner, nego 7 dana u bedi. To je rekao Bob Rock iz Alana Forda i ja mislim da mu niko ne može protivrečiti. Ne trebaju nam političari koji će nam govoriti da ništa ne valja, koji će samo kritikovati, koji će samo govoriti a sve će to biti bolje kad mi dođemo na vlast ili kada ostajemo na vlasti, sad već kako. Trebaju nam ljudi sa energijom i sa vizijom koji imaju konkretne predloge kako da naše živote poboljšaju. Mi pre svega, mi moramo da vratimo veru u sebe. Jer vera rađa nadu, nada rađa volju. A volja, to jest voljom, ćemo se mi sami prvo reformisati, a onda reformisati i Srbiju. I konačno stati pred lice Evropske unije kao ponosan narod. Hvala. Takmičar pod rednim brojem 8 je Mihajlo Mošnogorski, rođen 1991. godine. Mihajlo je student prava, za učešće na ovom takmičenju jednostavno kaže: volim ovo takmičenje, bio sam učesnik i želim da ponovo učestvujem. Hobi mu je politika, prati fudbal i sluša muziku u slobodno vreme. A naziv njegove besede je Srbija, majka koja me promenila. Ja sam rođeni Rus. Kao običan patriot i svaki građanin ove zemlje, uključujući sve prisutne ovde, svaki od nas živi u nadi za bolje sutra. Čovjek je mera svih stvari, rekao Protagor. Svaki početak je težak, ali put do sreće još teži. Mi smo tvorci svoje sudbine. Nećemo više da gledamo druge. Neka svaki od nas pogleda što je napravio za bolje sutra. Nitko neće da umjesto nas odlučuje kako ćemo živjeti. Kada hoćem da nešto promijenim, društvo, položaj i zemlju u kojoj živim, uvijek počnem najprije od sebe. Sve je u našim rukama. Kada netko kaže, mi smo najgori, ja mu kažem, ima i gorih od nas. Ma dosta da mi gledamo samo svoj interes, znate željno pratići šta drugi rade i pri tome zaboravimo našu Srbiju. Mi ne možemo da vratimo prošlost, ali možemo i moramo da dohvatimo budućnost, da razbijemo svaki stereotip, svaku pogrešnu predstavu o nama, radi naše dece koje će moći sutra na graničnom prelazu u Europskoj uniji, padeći srpski pasoš, časno da kaže, ja sam iz Srbije. Iza svake reforme stoji čovjek, slobodan čovjek. Od ovog trenutka, pa sve nadalje, sjetimo se da smo mi jedna velika porodica, koja može sa ponosom i dostojanstvom da kaže, hvala ti majko što si mi rodila. Živjela velika Srbija, nek Bog te čuva. Hvala. Dame i gospodo, na početku želim da vas podsjetim na one činjenice koje, nažalost, čujemo svakodnevno. Srbija je na teškom putu. Putu nemorala, gladne dece, na putu nasilja. To je ono što čujemo po radnjama, na pijacama, po kafanama. Na medijima čujemo reči kao što su svetska ekonomska kriza, recesija, bankrot. Čujemo nerazumljive i komplikovane reči, govore nam šta nam je činiti, a ja bledo gledam u njih i ništa ne razumem. Srbija. Ona može biti jedna lepa, jedinstvena zemlja, samo da uložimo više truda u njeno poboljšanje. Ja ne želim da slušam činjenice koje upućuju kako je moja zemlja na granici propasti. Ja želim da slušam odgovarajuće rješenja koja neće pomoći samo meni,
već i mojim vršnjacima. Vreme je za neke drastične promene. Vreme je da naša zemlja ojača i zasija. Dosta je mraka! Otvorite oči, pogledajte oko sebe, vidite mene, vidite ostale besednike ovde, vidite nas, osobe koje želimo da kažemo nešto. Bilo to od neke manje ili veće važnosti, mi stojimo pred vama i tražimo da vi gledate i slušate, da shvatite, da mi učimo, skupljamo znanje, trudimo se da pomognemo, dajemo sve od sebe. Dajte da sa vama pametnim, iskusnim osobama naučimo više. Ja i moja generacija dajemo svoj maksimum. Mi možda nemamo toliko iskustva kao vi, ali imamo ideje. One možda jesu sirove, ali uz vašu pomoć one mogu postati stvarnost. Iskreno rečeno, mene nervira kad u novinama vidim da nas svet smatra huliganima. Zbog pojedinaca, ja kad odem u inostranstvo moram da branim svoju zemlju. Drage vole to radi, ali zašto bi ja ili bilo ko drugi trebao to da radi? Zašto nas, zbog pojedinaca, smatraju nevaspitanima, nerazvijenima, nasilnima? Zar ne mogu da nas pamte po Andriću, po Nikoli Tesli, pa po Novaku Đokoviću? Zar ne mogu da nas pamte po velikim i velikodušnim ličnostima? Ne želim da slušam o srpskim nasilnicima. Želim da slušam o srpskim naučnicima. Želim da slušam o našim sportistima. O mojim vršnjacima koji su već nešto postigli. Meni je deda jednom rekao, želim da odem sa ovog sveta, a da se sobom nisam ostavio dobro vreme, dobru Srbiju. Da svoje deci nisam ostavio nešto dobro u čemu će živeti. To je za šta se ja borim. Zbog njega, zbog moje cele porodice, zbog svih, ali prvenstveno zbog sebe same. Borim se jer sad kad sam punoletna, znam da moj glas mogu svi da čuju. I zato dajem sve od sebe. Dokazujem da ja i moji vršnjaci imamo mnogo toga za pružiti. Mi nismo ti oni pojedinci zbog kojih je moja zemlja na lošem glasu. Ja nisam huligan. Ja nisam ubica. Ja nisam zver. Ja sam odgovorna osoba. Ja sam vredna osoba. Ja sam pametna osoba. Ja sam Srbija! Zanima je umetnost i sport, volim da sakuplja magnete sa putovanja, a Himena je studentkinja, a na ovo takmičenje se prijavila jer smatra da je ovo jedinstvena prilika za mlade da kažu nešto, da ih pritom neko i čuje. Ona također želi da usavrši svoje besedničke sposobnosti. Naziv njene besede, Am se nekad dobro jelo baš. Tri udarca sekirom bila su dovoljna da žena usmrti muža, maloletnog sina i ćerku. Jedna omča bila je dovoljna da mladić iz sela pored granice oduzme sebi život. I tako, u nedogled. Šta sve u vašim životima treba da se promeni da preskočite pomenute članke u novinama? Koliko tema za razgovor nedostaje da izbjegnete situaciju poput EPR-a? Zamisli, molim te, ona beštija Tanja, stres iz vrata, juče nije pridržala vrata. Koliko daltonista ima u Srbiji? Za koliko očiju boje više ne postoje, nego postoji samo odsustvo istog. Gladna tama koja proždire sve pred sobom. Previše. Ko je kriv? Postavlja se pitanje. Pa, krivi smo mi, svi. Bez izuzetka, Srbija je propala država, odjekuje sa svih strana. Pa kako to mislite propala? Ja i dalje vidim zemlju, plodnu oranicu. Vidim reke, planine. Vidim ogromnu količinu neiskorištenih prirodnih bogatstava. Sve stoji na svom mestu i ništa nije, kako kažete, propalo. A propao je moral, a ne država. U Nemačkoj je savršeno, u Belgiji je divno, u Švajcarskoj tek.
Najglasniji su oni koji granični prelaz u životu nisu vidjeli. Oni koji iz priče znaju da je more slano. Verovanje u ono što nismo vidjeli ili smo čuli na televiziji u rangu je sa verovanjem u Deda Mraza. Potreba za kretanje ljudi nije zadovoljena i to predstavlja veliki problem. Rade oni koji imaju posao. Rade na poslu, ali oni ne rade na vaspitanju dece. Deci fali ljubav, nedostaje im pažnja i osjećaj pripadnosti. Ti koji rade šalju svoju decu na ekskurziju, a deca prvo moraju da zadovolje svoju potrebu za pažnjom i za osjećaj pripadnosti, pa tek onda možda da pogledaju šta im druge države nude. A nisu deca kriva, krivi smo mi. Koliko snage i volje treba skupiti da bude dovoljno, da prestanemo da kukamo i da podcenjujemo. Da uradimo nešto za svoju budućnost. Izvadimo moral iz hladne zemlje i u tu rupu posadimo neko drvo, trešnju, jabuku, višnju ili možda jelku za sljedeći Božić. I zapamtite, kvalitetna sadašnjost je prošlost idealne budućnosti. Hvala. Zahvaljujem. Takmičarka pod rednim brojem 11 je Anđela Zindović, rođena 1994. godine. Anđela je učenica za svoju motivaciju. Kaže, potrebne su vam promjene, a ovo je jedan od načina da se moje mišljenje čuje. Naziv njene besede, svetlo nam je preko potrebno. Ne znam za vas, ali ja se sećam jednog srećnog oktobra, kada su svi oko mene u jednom trenutku verovali da su čuda moguća. A sećam se posle jednog tužnog marta, kada su isto tako naglo svi prestali da veruju čuda. Posle su nam obećavali napredak sa svih strana, ali do njega, kao što i sami znamo, nije došlo. I evo nas, skoro 10 godina kasnije, a mi i dalje tapkamo u mraku. U međuvremenu, reči su postale jače od dela, a ego je poprimio kolosalne razmere. Ovim povodom okupili smo se da odamo poštu čoveku koji se usudio da upali svetlo u jednoj mračnoj državi, dok smo mi, kao najlošiji đaci, zaboravili te lekcije i dozvolili da njegova žrtva postane uzaludna. Sramimo se, svi mi, jer moja Srbija je još uvek u mraku, a njene biljčice venu, reforme su imaginarne, a čuda nemoguća. Nama je potrebna neka druga Srbija i to je prilično očigledno. Nedavno na našem poznatom sajtu osvanula je definicija ovce, koja kaže, to je domaća životinja koja daje vunu, mleko i glas na izborima. I kad to pročitah, shvatim da se mi više u ovoj državi ne vrednujemo kao ljudi. Mi smo ovce. A ja sad ne znam za vas, ali ja ne želim da budem ovca. Želim da budem čovek, da iskoristim to pravo koje mi je samim rođenjem dato. Ne želim da mekećem isprazne fraze. Želim da govorim sopstvene rečenice. I kao takav čovek, ja imam puno ambicija. I na mom semaforu već neko vreme gori zeleno svetlo. Ali meni nije dozvoljeno njime da prođem. Paradoks. A život u Srbiji postaje pun upravo takvih paradoksa. A ja više ne želim da živim paradokse. Ne želim da prihvatam kompromise. Ne želim državu u kojoj budućnost mladih menjana za pobedu na izborima. Menjajmo tu Srbiju. Napravimo od nje neku bolju verziju. Neku u kojoj ćemo svi uživati. I u toj borbi mi ne treba ni na kog drugog da čekamo. Ni na Deda Mraza, ni na Godoa, ni na Angelu Merkel. Niko nam prava neće servirati na srebrnoj tacni. Za njih treba da se izborimo. I u toj borbi potrebno je da budemo hrabri. Svako pojedinačno i svi mi zajedno. Jer ovo je naša otadžbina, a borba za nju nema alternativu. Ja još uvek imam one snove, one sulude snove da jednom i nama biće bolje. Ne sumnjajte nimalo u to, jer pokazan nam je svet, a probuđena glad za vlastitom budućnošću. Mi nećemo stati na nje. A svakom drugom mogućnosti bit ćemo nezadovoljni. Ja ne tražim ništa previše. Moja generacija ne traži ništa nemoguće. Samo to da konačno budemo smatrani za ljude kakve jesmo.
obična svakodnevnica modernog društva. Pa ne trebaju nam onda više barikade, ni zbog malina, ni zbog žita, ni zbog dinara, ni zbog evra. Ne treba nam ni to da se ime naše domovine povlači po belosvetskim vestima, i to iz pogrešnih razloga. Trebaju nam pravi razlozi, trebaju nam neke nove reforme, stvarne, mi više nećemo one imaginarne. Treba nam neko novo čudo. Ja ne kažem da će nam biti lako na tom putu, jer neće. Svi znamo da su promene težak i neizvestan proces, ali prilično evidentno da do njih mora da dođe. Jer mi u ovoj situaciji imamo samo dve opcije, ili da zauvek ostanemo u mraku, ili da konačno upalimo to svetlo. A svetlo nam je preko potrebno. I zbog njih, i zbog nas, i zbog onih koji će tek da dođu. Jer život ne može da čeka, a Srbija neće da čeka. Hvala. Prethodnih godina podržavaju naši prijatelji. Fondacija Friedrich Ebert, agencija McCain Erickson, Telekom Srbija, Službeni glasnik i mnogi drugi. A sada pozivam predsjednicu žirija, Anu Tomanovu-Makanovu, potpredsjednicu Vlade Vojvodine, da proglasi pobednika ili pobednicu današnjeg takmičenja. Izvolite. Hvala vam. Poštovani prisutni, želim svima dobroveče. Nadam se da ste uživali u današnjoj večeri. Ja mogu da kažem u svoje ime, ali i u ime svih članova žirija, da smo stvarno uživali i da smo konstatovali da ovakve večeri mogu da budu za nas dragocene i poučne. Besede koje su ovi mladi ljudi napisali su stvarno izuzetne, promišljene i stvarno mogli bismo iz svakog da izdvojimo ne jednu, već više misli o kojima bismo mogli da razmišljamo, a i stariji mi koji danas eto tako, imamo čast da vodimo politiku, da budemo zajedno s vama, da predvodimo naše građane u svim teškim reformama koje smo prošli i koje će nas još sustići. Ali jednostavno, poruka koja je ostavila mene utisak jeste ona koju bismo mogli da kažemo svaki dan ujutru kad ustanimo sami sebi. Živimo jednostavno i budimo ljudi. Nekako zaboravimo uvek da smo ljudi, da komuniciramo, ne znamo više ni da slušamo, žurimo, izgubljeni u vremenu i prostoru. E, to je Srbija, neko je rekao, čuda i stalnog vanrednog stanja. U toj Srbiji ipak ima nade, ne samo nade koja je dobra za doručak, već i nade koja je dobra za večeru. Znači, imamo mlade ljude koji će sutra stajati ovde i koji će širiti ne samo optimizam svojom pričom, sugestivnošću, već će dokazati vrednost da su ljudi svojim radom, svojim zalaganjem, trudom i odgovornošću. Njihove interpretacije su stvarno bile izuzetne. Ja znam da je danas jako teško motivisati mlade ljude da se bave besedništvom, oratorstvom, pričom, verbalnom komunikacijom, jer je danas jednostavnije i lakše sesti pored kompjutera, laptopa i komunicirati sa celim svetom. Ali tu nema nešto jako značajno što nedostaje u toj komunikaciji, a to su naše emocije, naša duša, to je ljubav, to je bezbednost, to je sigurnost, nešto što izvire iz nas samih, tu nema duše, a onda nema ni ljubav. A to su sve poruke koje sam ja upamtila iz njihovih beseda, tako da mogu da kažem da stvarno svima, sad svi zajedno, da aplauzom odamo onako zahvalno što imaju snage i hrabrost, jer nije lako stati ovde i pričati o onom što smo sami napisali. Nije lako biti sugestivan, jer smo danas svi zatvoreni u neke svoje kućice i živimo u svom svetu, i ne dozvoljavamo drugima da nam često priđu, da osetimo njihove emocije, da osetimo njihovu radost, tugu, sreću, bol, jednostavno mislimo da možemo sami, a ne možemo. Stariji ne mogu bez mladih, zato jedan veliki aplauz za sve naše učesnike.
talenat, tu je veština komuniciranja, oratorstva, besedništva. Žiri je jednoglasno procenio, znači svi glasovi po svim kriterijima i komponentima. Pripala je Veljku za prezime. Kristina Vojvodić. Diplomu za treće mjesto osvojeno na ovom takmičenju dodelit ćemo Milošu Uboviću. Manifestacije. Molim Vladimira Stojanovića da dođe po priznanje. Mihajlo. Jelena Pejić Tukuljac. Dijana Prokin. Bogdan Tešin. Anđela Zindović. I Milana Malbaša. I sada to je to, ali pozivam i ostale predstavnike žirija da izađu na binu, da se fotografišemo i par reći za kraj. I kao što je govorio Zoran, jedno ljudsko biće je jedan od 40.000 spermatozoida. Taj jedan je uspeo, 39.999 nisu uspeli, znači vi ste šampioni, svaki ko se rodi on je već pobednik. On je već uspeo u odnosu na 40.000 drugih. Zato je svako ko je danas stupio na binu pobednik. Zahvaljujemo se svima na učešću i podršci, a našem pobedniku ovog takmičenja želimo mnogo sreće u polufinalu, ovde, 3. marta u Novom Sadu, sa nadom da će se plasirati i u finale koje će se održati 12. marta u Beogradu. Zahvaljujem takmičarima, žiriju i publici na pažnji, učešću na besedama Zoranu čast, a svima vama želim prijatno veče i naravno vidimo se 3. marta. Kaži mi prvo kako se zoveš, prezivaš i odakle si. Ja sam Veljko Martinović iz Novog Sada, idem u ekonomsku školu, 4. godina, birotehničar smer. Koliko si dugo pripremao ovo što si danas pričao i gde si danas pripremao? Pa, počeo sam pripremom početkom drugog polugodišta kad sam saznao za ovo takmičenje. Profesorka retorike me spremala. Inspiracija se nalazi u svakom koraku, od autobusa do škole. Mislim, inspiraciju možemo stvarno naći na svakom koraku. Ljudi su toliko puni utisaka i razočarani, neki su puni nade, neki nisu, tako da inspiracija ima svukuda. A kako su tvoji utisci sad posle ovog i posle diplome i plasmana u finalu? Pa, pozitivni su utisci, ja sam stvarno iznadio. Ne mogu da kažem da nisam očekivao, ali pobediti u ovoj konkurenciji je stvarno velika čast. Hvala. Hvala, evo.
Pa, generalno, može. Verujem da ste imali s jedne strane poprilično težak i odgovoran deo zadatka, a s druge strane ste imali i jedno, bar ja mogu da zaključim, poprilično lepo iskustvo. Kako su generalno utisci? U svakom slučaju, u vremenu kad mladi ljudi jako malo komuniciraju verbalno, znači gde stvarno ispoljavaju i svoje stavove, argumente, mišljenja, a i emocije, ovo je stvarno raritet koji treba podržavati jer to su vrednosti koje moraju da se uče i usavršavaju. Možemo da imamo talenat za verbalnu komunikaciju, ali jednostavno treba znati i slušati, treba biti sugestivan, treba imati energiju, treba imati volju, a to ovi mladi ljudi imaju. Nažalost, meni bi bilo draže da ima mnogo više, jednostavno jer to je nešto, komunikacija što nas spaja, što dovodi do idealnosti, što dovodi do razrešenja svih naših problema, a to jednostavno treba da se uči. To je, bilo bi predivno da ti predmeti postoje u školama kao oratorstvo ili retorika i besedništvo, jer jednostavno bez komunikacije teško bismo mogli govoriti o pravim ljudskim vrednostima i zajedništvu o kojoj su i današnje besede govorili i naravno o snovima, ciljevima i vrednostima kojima treba težiti. Evo, ja sam bila sve ovo što sam ja danas ono prenela u obraćanju kao član žirija, kao predsednik žirija publici, znači svi ti citati bili su mahom iz njihovih beseda. Znači, jedna vrednost gde su se i oni prepoznali da jeste, to ima neku težinu i da treba verovati u ono što radimo, jer sasvim drugačije te njihove misli neko čuje, doživi, shvati, prenese ili ovako javno na sceni kaže. Ja mislim da je to stvarno bilo zadovoljstvo biti danas ovde. Može, predstavi se, kaži mi odakle si, kako se zove. Dobar dan, moje ime je Kristina Vojvodić, idem u gimnaziju Jovan Jovanović Zmaj i maturant sam. Prijavila sam se na ovo takmičenje zato što sam želela da napravim neku razliku. Bila sam motivisana govorima doktora Zorana Đinđića koja sam imala priliku da pogledam. Uz pomoć mog profesora filozofije Branka Stamenovića sam prepravila besedu koju sam napisala i nastupila danas. Nemoj mnogo da je gledaš. Progutaj odmah. Ako moraš da progutaš nekoliko žaba, najveću progutaj prvo. Njegove ideje su navodile na razmišljanje. Podsticale želju za promenu. Budile nadu za bolje sutra i gajile veru u nogu koji su 2003. godine kada je ubijen bili deca. Besede u Zoranovu čast su sjajna prilika da čujemo o čemu i kako razmišljati vi i ja. I evo nas, već sedmi put u organizaciji Demokratske stranke i fondacije dr. Zoran Đinđić na večeri besede u Zoranovu čast. Za ovogodišnju temu je ideje i volje pobjedi nad osjećanjem praznog mudrovanja i cinizma. Zadatak svih takmičara i takmičarki je bio da sroče besede koje ćete večeras imati prilike da čuje. Od njih učestvovaće u polufinalu 3. marta u Novom Sadu, a nadamo se i u finalu 12. marta u Jugoslovenskom dramskom pozorištu. Pozdravimo naše žiri koji je veoma kompetentan večeras i tu su Ana Tomanova-Makanova, potpredsjednica Mlade Vojvodine. Laslo Blašković, direktor Kulturnog centra Novog Sada. Jasnost poruke i naravno reakcije publike. Dame i gospoda, sada ćemo preći i na takmičenje, tako da vas molim da... Izdajnici, jer nisu palili i ubijali. Životom u nečijem, ili bolje reći ničijem, stanu 16 kvadrata. Životom bez nade. Životom sa malim, praznim frižiderom i dugom velikim od 500 km.
više od patnje i suza. Ali smrt, ali smrt, ali smrt... Nemoli da dozvolimo sebi nezainteresovanost za sopstvenu državu, za svoju budućnost? Šta nas sprečava da budemo bolji? Bilo je pitanje koje je postavio dr. Zoran Đinđić. Odgovor je, pišu svoju istoriju, pričaju kako su najbolji, pa hajde i mi da volimo sebe, hajde da volimo Srbiju, da je ne uništavamo, da ne krademo. Svima su nam poznate premijerove istine, ljudi. Ljudi su najveći potencijal jedne države i zato nema stajanja. Čeka nas još mnogo napornog rada dok ne dođemo do njegovog uvažavanja. Učenje Sanjo Sibir, Hans Deder Nemac je rekao prijatelju da ću mu pisati čim bude mogao iz logora. Ali pošto stražari cenzuri... Ako pismo bude pisano plavim mastilom, onda je sve istina kao što piše. A ako bude pisano crvenim, onda je sve suprotno od onog mastilom. Piše. Ovdje nije tako loše. Imamo radno vreme, toplo nam je, hrane nas. Čitamo zapadnu štampu. Čak gostuju pozorište. Zavisi samo od nas. Ako mu se maksimalno posvetimo, kako naš narod i te kako ume, uspet ćemo da ga prevaziđemo sa manje muke nego što se očekuje. Da bi do toga nam nikada nije nedostajalo. Kada se složimo oko toga, uradili smo pola zadatka. Jer Srbija kada se složi, svaka reforma je sitna. Stati na liderske pozicije i časno i pošteno se zalagati za suštinske promjene u državi. Pa dragi moji, tako što neće... Apoteka i kladionica ima sve više, što govori o stanju jednog naroda mnogo bolje nego 10 statistika i istraživanja. Pred izbore slušamo priču kako će radnih mjesta biti dobro, će biti tolike da ćemo pare slati rodbinim u stranstvu. Rečnim koritima teći će mleko, gradski vodovod postaće gradski mlekovod, a umjesto snega zasući. Ne smemo dozvoliti da se znanje i mudrost, što su naši najveći resursi, odlivaju iz Srbije. Niko nije očekivao da se promjene desa preko noći. Za njih je potrebno. Jer nada umire sa čovekom. Pre tačno 11 godina, posle decenije ratova, sankcija, restrikcija struje, vode, namirnica, restrikcija života. To nije bila put, a ne? Mnogi su bili oni koji su te reforme kočili, koji su želeli da ih uspore. Svi znamo kako se to završilo, ja vam večeras o tome neću pričati. Draga publiko, večeras ću vam reći o jednoj drugoj stvari. O jednom subjektivnom osjećaju koji se u to vreme objektivno osjećao. Ja ne želim da slušam činjenice koje upućuju kako je moja zemlja na granici propasti. Ja želim da slušam odgovarajuće rješenja promeni da preskučite pomenute članke u novinama. Koliko tema za razgovor vam nedostaje da izbjegnete situaciju poput EPR-a pridržala vrata? Koliko daltonista ima u Srbiji? Za koliko očiju boje više ne postoje? Nego postoji samo odsustvo istog. Koje su pitanje? Pa, krivi smo mi, svi, bez izuzetka. Srbija je propala država. I u toj borbi potrebno je da budemo hrabri. Svako pojedinačno i svi mi zajedno. Jer ovo je naša otadžbina, a borba da nju nema alternativu. Ja još uvek imam
reformama koje smo prošli i koje će nas još sustići, ali jednostavno poruka ujutru kad ustanimo sami sebi. Živimo jednostavno i budimo ljudi. Nekako zaboravimo uvek da smo... Svi glasovi po svim kriterijima i komponentima pripala je Veljku, sad prezime,